Poštovani gledaoci, Beograd je ovih dana bio prestonica svetske kardiovaskularne medicine. O zaključcima vodećih stručnjaka u ovoj emisiji govori jedan od njih. Ekskluzivno sa koncerta iz Toronta javlja nam se Goran Bregović, a ko će nas predstavljati u Minsku na dečoj pesmi Eurovizije, otkrivamo vam upravo sada. Dobrodošli u magazin Srbija na vezi. Izvolite. Postoji jedan svet, tu živi ljubav, mir, radost i lepota. Ako vidiš, tvoj je svet, nama ostaje za pravi put, treba čisto srce. Ovom pesmom Svet autorke Mari Mari, 13-godišnja Bojana Radovanović, predstavljaće nas 25. novembra u Minsku na dečoj pesmi Eurovizije. A kako teku pripreme, nešto kasnije ćemo čuti. Vraćamo se na ono što bi bilo možda i tema broj 1 ove emisije. Beograd je ovih dana bio predstavnica svetske kardiovaskularne medicine, domaćin zajedničkog kongresa Međunarodnog udruženja za vaskularno zdravlje i udruženja Centara za hipertenziju, prevenciju infarkta i šloga. Šta su zaključci najvećih svetskih stručnjaka u lečenju bolesti koje su postale opasan ubica savremenog čovečanstva, govori organizator ovog stručnog skupa, profesor dr. Nebojša Tasić, inače predsednik Svetskog udruženja za vaskularno zdravlje i predsednik udruženja HISPA. A možemo slobodno da kažemo i naš dragi kardiolog sa instituta Dedinje. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Uspeli ste vi da tu medicinsku elitu iz oblasti kardiologije okupite ovde u Beogradu, pokažete im mnogo štošta, a i oni nama. Ali šta je to što su stvarno neki znaci za upozorenje opet svih nas? Pa evo, da kažem, s obzirom da ove godine 100 godina proboja Solunskog fronta i 100 godina završetka od Prvog svetskog rata, nalazimo se u vrlo teškoj situaciji kao i tada. Naime, tada je harala malarija, kolera, pegavac i trbušni tifus. Danas apsolutno hara epidemija kardiovaskularnih bolesti. Svaki drugi stanovnik umiru od infarkta i šloga. To je strašna pošast. Mi apsolutno moramo probiti ponovo taj front. Jedini način je da ozbiljno shvatimo
prevenciju. HISPA i ICVH imaju jako dobar personalizovani multidisciplinarni program prevencije infarkta i šloga koji se sastoji u tome da svaki pojedinac zajedno sa lekarom koji ga leči, koji ga ima poverenje, napravi upravo taj front, da zbijemo snage, zbijemo redove i svakog čoveka spasimo. Mi to možemo, imamo načina kako to radimo, imamo sjajan HISPA program. Ja verujem u svoje kolege, a pre svega verujem u stanovnike Srbije i regiona da će shvatiti da je zdravlje najveće bogatstvo. To svakako. Ono što je prosto upozorenje jedno veliko za nas koji živimo ovde u Srbiji, bitku sa infarktom i šlogom, kažete da godišnje gubi oko 54.000 ljudi u Srbiji. Nestaje jedan ceo grad za godinu dana, kao što je Valjevo ili Šabac. Znači, u proseku svakih sat vremena negde oko 150 ljudi umire od ovoga. Pa zar to nije dovoljno? To je zaista strašno. Znači, apsolutno su podaci poražavajući. I upravo zato smo u tri dana okupili ne samo naše najvažnije stručnjake, već i svetsku elitu da zajedno razmenimo iskustva i da pokažemo da se ne možemo boriti samo protiv nekih bolesti pojedinačno. Naime, vrlo često se pojedine bolesti kao što su šećerna bolest, povišen krvni pritisak, dislipidemija, fizička inaktivnost, pušenje posmatraju odvojeno. Stručnjaci se bore odvojeno protiv toga. Ja moram reći da mi to sada zovemo kardiovaskularni rizik. To je rizik da neko umre od infarkta i šloga. Mi za svakog pojedinca pravimo poseban program. On je ne samo koji njemu odgovara, nego onaj koji će u neku ruku omogućiti da on živi duže, kvalitetnije i bezbednije. Zato smatramo da je to važno. Zapravo ključna stvar. To je ključna stvar, jer savremena tehnologija koju ljudi jako vole. Svako vole da ode da uradi ultrazvuk, skener, magnet, misli da je u tome rešenje. Nažalost, u svim tim katerizacijim operacijim salama nalazi se spas u onom akutnom problemu. Ali mi moramo ulagati u sebe, moramo ulagati u svoje zdravlje, to moramo raditi na jedan disciplinovani, organizovani, edukovani način. To je ono što mi nudimo našim pacijentima, jedan kvalitetan pristup, jer danas je doktor Google, nažalost, jedan od najpametnijih, a ima mnogo pametnijih doktora, doktora Google-a. A svi se bile kari užasavate toga, je li tako? Naravno, nije stvar užasavanja, stvar je prosto jednih preciznih, kvalitetnih, dobrih informacija i ne samo informacija. Te informacije se moraju obraditi, prilagoditi, ponuditi, edukovati, sve to nešto što je danas, današnji život, stres, vodi ka jednom potpuno drugačijem konceptu prevencije, dijagnostike, lečenja i to je ono što mi smatramo da je presudno, ne samo važno. Kako vi objašnjavate činjenicu da je sada sve više mladih ljudi između 20 i 30 godina, oni koji dobiju da žive infarkt i šlog u tim godinama? Pa objašnjavam prvo jednom vekovnom akumulacijom genoma, jednom neverovatnom stresu i konceptu današnjih života, izloženosti i dramatičnoj velikom broju faktora rizika i kombinacija svih tih stvari apsolutno dovodi do situaciju u kojoj neko sa 20 i nešto godina doživi infarkt ili šlog. To su zaista strašne stvari. Mi moramo shvatiti da infarkt i šlog i pridružujući bolesti kose sve mlađe i mlađe ljude. Rani su govorili da preko 40 ide na preventivni pregled. Danas to apsolutno nije tako. I zna se da već u 20-im, znači, kod tinejdžera ateroskleroza kreće da se razvija. I naravno, vi ćete reći, oni su mladi, zdravi, puni snage, puni optimizma. Sve je to tačno. Međutim, moraju razviti zdravstvenu svest već u tim godinama, da bi kasnije, naravno, kad odrastu, shvatili da im je zdravlje jako važno i da u stvari se u 20-im ulaže u 50-te, u 30-im, u 60-te. I da kombinacijom takvog ponašanja mi to moramo ponavljati mnogo, mi moramo imati organizovani koncept prevencije, to je na čemu zaista težimo. A šta će tek biti sa našom decom koji opet 100 puta nezdravije žive od nas? Sad ste dali odgovor na pitanje koje ste malo pre postavili. Taj nezdravi način života, okruženje, stres apsolutno vode ka priči koja nije dobra. Tehnologije koliko su dobre, toliko i nisu. Odmažu nekim stvarima, sedenje satima ispred televizora, mobilnih telefona, asocijalizacija. Nije uzrok infarkta i šloga samo ovih 5-6 faktora rizika koje sam naveo. Ima ih mnogo u koje spadaju i siromaštvo i loša primjena tehnologije i fizička inaktivnost, sedentarni način života. Mnogo sitnih stvari utiče na to, nekih čak i nismo svesni, međuljudski odnosi koje spadaju naravno u deo stresa. Mnogo toga. E tu smo mi da procenimo u našim centrima za hipertenziju, prevenciju infarkta i šloga, HISPA centrima, šta je to što svakog pojedinca najviše muči. Do skora su bili važni opšti savjeti. Nemoj da pušiš, jedi manje, kreći se više. Mislim da je prošlo vreme opštih savjeta, moramo prići individualno, vi ste različiti.
od gospodine do vas. Znači, jednostavno moramo na jedan potpuno drugi način prići celom problemu, jer se pokazalo, nismo mi izmislili toplu vodu, da budem vrlo precizan, neke razvijene zemlje sa mnogo više novca i konceptom organizacije su primenili sličan program i pokazali da se može značajno smanjiti stopa oboljevanja i umiranja od infarkta i šloga. Mi jednostavno samo hoćemo da okupimo što više stručnjaka, što više ljudi, pa da taj program primenimo na pravi način. Dakle, pamet u glavu pod broj 1. Svi mi moramo da znamo šta nam valje činiti dalje. Ono što moram da spomenem, da pored onog vašeg stručnog dela, vi ste jedan od glavnih praktičnih organizatora ovog značajnog skupa, uradili ste jednu sjajnu stvar, znači izašli ste iz okvira malo svoje struke, pa je kongres bio na neki način posvećen i slavnim precima, lekarima i medicinarima tog čuvenog vojnog saniteta srpske vojske, pa su tako mogli brojni inostrani gosti da čuju priču o toj neverovatnoj lekarskoj smelosti i veštinama tog vojnog saniteta, znači iskazanim u tom velikom ratu, a koje danas čuvate vi praktično lekari. Mnogo je paralela, vrlo ću biti kratak i precizan, mnogo je paralela između onog i ovog vremena. I danas u Beograd došli francuski, engleski, neki drugi stručnici da posmatraju ovaj problem, da nam pomažu. U ono vreme su nam pritekli u pomoć ruski, francuski, engleski, holandski i mnogi drugi stručnjaci. U ono vreme Srbija je bila na prekretnici i sada na prekretnici, i to zdravstveno i mnogim drugim. Prosto, lekari vojnog saniteta, studenti medicine i mnogi drugi su dali nesebično svoje živote da bi pomagali ne samo ranjenima, nego i obolelima. Mnogi su poginuli. I mnogi su, 216 lekara i veliki broj drugih sestara, studenata je poginuo. Verite, paralela je da danas lekari žive u jednim stresnim okolnostima, rade u stresnim uslovima, prosto daju sve od sebe. I mediji su da sada puni oprečnih informacija, neko ih kritikuje, neko ih hvali, ali naš poziv je jako human, jako težak, jako puno škole smo uložili svi mi da bismo pomogli ljudima. Moralnost, etika, požrtvovanje, nešto što krasi većinu zdravstvenih radnika. Mi hoćemo to da pokažemo, prikažemo. Bez vaše nesebične ljubavi prema čoveku ništa ne bi značilo ni taj silni trud i rad i te velike značajne diplome. Ali pre svega, znači, nikad ne možete da budete ni dovoljno plaćeni, toga ste svesni i zato ste i odabrali poziv. Pre svega, želja da se ljudima pomogne. Hvala vama na tome. Pesmom Sama, čiji autor i kompozitor Vladimir Grajić, RTS će prvi put učestvovati u projektu Nova evropska pesmarica, koju je deo Eurovizijskog odeljka Evropske radiodifuzne unije. Evo kako smo odgovorili na temu obeležavanja 100 godina od Velikme Sama. Autor, dakle, teksta, muzike, aranžmana, kompozitor Vladimir Grajić i naš kolega, s obzirom na direktor PGP RTS-a, a reditelj je Petar Stanojlović. Dobro nam došli, dragi kolege. Bolje vas našli. Evo, mi smo malo zaintrigirali naše gledalce, videli su, malo su doživjeli, vidjet će oni i kasnije kako spot otprilike izgleda. Ja verujem da vam je bilo zadovoljstvo da se mi kao naša kuća, Radio Televizija Srbije, odazove ovom značajnom pozivu, jer 100 godina velikog rata mi u tome sigurno kao zemlja Srbije imamo šta da kažemo, a i pokažemo. Tako je. Ja sam zahvalan na pozivu iz RTS-a od strane naših dragih kolega iz muzičke redakcije. Prvi put Srbija, odnosno Radio Televizija Srbije, učestvuje na ovom takmičenju. Ovaj format je poprilično i nov, ovo je tek treći put za redom da se organizuje i svaki put ima neku temu. Ove godine je tema 100-godišnjica od praktično završetka Velikog rata. Veliki je izazov i čast za mene što sam uopšte dobio tu priliku. Potrudio sam se da odgovorim prema nekim svojim mogućnostima. Kritike su jako dobre i pohvale svim i zahvalnost svim učesnicima u ovom projektu. Moram ovom prilikom da kažem, pre svega dragom kolegi Petru Stanojloviću, koji je maestralno uradio ovaj spot. Mi smo čuli najpre muziku, a sada ćemo, Boga mi, da uživamo i u vrsnoj režiji. Jer trebalo je opet ispratiti negde koliko ima, oko 100 izvođača, je li tako? Pa skoro 100, sa ljudima koji se ne vide iza kamere, sigurno. I preko 100, ali samo moram, Petar je predivan i čovjek i reditelj, ali moram da kažem za one koji ne primete, a moraju da primete, neka obrate pažnju, spot je snimljen iz jednog kadra, što je toliko teško da prosto
je nemoguće izvesti, a Petar ga je izveo majstralno. E sad, da li ste vi tako hteli ili su bile ograničavajuće okolnosti? To je tek nešto što će nama Petar lepo da objasni. Pored Danice Krstić, koju sada vidimo, učestvuju i Bora Dugić na fruli, pa onda Vlada Panović na harmonici, Momčilo Stanović na violini, onda najpopularniji hor, Viva Vox, igrački ansambl, Luna Saga Serbika i tako dalje. I dobro, evo gledamo tu vrhunsku režiju. Petre, šta ti imaš da dodaš na ovu celu priču? Ja imam da dodam da ozbiljno crvenim kao ova stolica na kojoj sedim, a da je ovaj spot posledica dobrog kardiovaskularnog odnosa naših kolega prema ideji, prema grajinog pesme i tako dalje. Volim ovako kad se priče naši gosti u prožima i kad se razumete, iako ste iz različitih branša. Pa je, da, ali svi se trudimo da živimo s dušom, što se dalo čuti iz doktorevih reči. A verovatno iz grajne muzike, odnosno sigurno iz grajne muzike i verovatno iz, uslovno rečeno, moje režije. Znate šta, mislim, kada vidite ovoliku količinu ljudi, režija je sama po sebi tu. Da li je reditelj taj koji tu nešto značajno radi? Kako da ne, sama po sebi. Pa pustite me da volim mesto na kome se nalazim. I ovo sada isto naša koleginica Dragica Dačić govori isto tako po sebi. Pa evo da vam kažem, privilegije je raditi u ovoj kući sa svim tim ljudima i raditi kolektivno. Kolektivno stvaranje nije individualno. Kolektivno znači komunikacija. Ako je komunikacija dobra, onda je umetnost još bolja. Ako mogu da odgovorim na sve one reči, i nekoliko puta pomenuto to ime Petar. A što se tiče samog koncepta ideje, pre svega smo zahvalni što kaže Graja uopšte RTS-u, našoj kući RTS-u, da imamo šanse da budemo umetnici u jednoj televiziji. U vreme kada je to, nažalost, davno zaboravljeni prostor delovanja. Ali kad se voli svoj posao. Pa tako je, dokazujemo da televizija može biti visoka estetika, a ko će to bolje da uradi ako ne RTS, a ko će to bolje nego kolektiv RTS-a i svi naši prijatelji koji su bili. Ali kako je moguće da je sve iz jednog kadra? Eto, to sad nije. Ne znam, stvarno, evo ne znam, nisam razmišljao o tome. Samo sam izrežirao. Je li to bio tvoj izazov na određenu temu ili prosto su to okolnosti diktirale? Pa zar ne čujete da je spot iz jednog kadra? Zar ne čujete tu muziku da ona ne prestaje? Ona toliko lepo traje i tako taj eho dalje služi daljim naraštajima da ovo sve podsjeća i na temu. Evo, trudimo se svojski da to tako. I taj jedan kadar je u stvari jedna nezavršena istorija koja se nadam da će ići još dugo, dugo, dugo i da će narod preživeti kardiovaskularne probleme i da ćemo biti mnogo večniji nego što očekujemo. To je metafizičko pitanje. Slažem se apsolutno. Grajo, što sad reći? Muzika je zaista sjajna i sve ovo, i tekst i tako dalje, kao izvođači koji su se apsolutno snašli u celoj priči. To je ta sinergija koja je neophodna da bi nešto bilo, da bi nešto postalo veliko, prosto svako doprinese svojim malim delom nekog svog bića, znanja, truda i talenta, a onda samo taj zbir daje neslućenu veličinu projekta. Mogu ja samo kao nezavisni posmatrač da kažem da sam zaista opčinjen kombinacijom emocije, duše i koncepta celog. Zaista vam čestitam, evo, kao lekar, zaista sjajno. Hvala od srca. Hvala na dijagnozi. To ćemo primetiti kao našu dijagnozi. Ovo je više terapija. Ovo je više terapija. Tako je, velika stvar. Ja moram prosto da primetim da mi jesmo, naša generacija, sada u prilici da obeležimo na neki način tih 100 godina Velikog rata, da se setimo tih svojih sjajnih predaka, daleko smo mi od njih i tih veličina koje su oni živote su dali za potomke praktično i sve nas. Znači, nemerljiva je njihova uloga. Pošto naša kuća ovih dana snima nešto, što možemo malo da otkrijemo gledocima, što će opet moći da gledaju ovih dana, opet se tiče tog velikog obeležavanja godišnjice 100 godina Velikog rata. To je jedan ogroman muzički projekat. Isto tako sinergičan i kolektivan i sa jednom visokom i retkom idejom, jer se ta ne pruža šansa tako, a i prosto godišnjica je pala baš na ovaj način. Mislim da će generalno zabavni program i muzička redakcija se na jedan svojevrstan i zanimljiv način odužiti kombinacijom svih onih poznatih numera, što naših, što savezničkih i svih onih poznatih vizija kroz muziku koje su nam tako duboko u genu, a prosto to ćemo ponuditi kao jedan televizijski koncept. Ekskluzivno za magazin Srbija na vezi iz Toronta se javlja Goran Bregović. Dakle, kakvi su njegovi utisci, šta on ima da nam kaže, ima nešto da nam poruči. Atmosferu sa koncerta prenosi nam naša dopisnica Branka Dikanović-Trbojević. Vodimo vas tamo.
plakati kao drugo, prosto otvoriti kao treće, spustiti zavjese. Ovo je veliki multietnički grad. Ja sam sigurna da će ova publika dobro razumeti poruku tri pisma. Ko ih ne razume ili ko ne želi da ih razume? Ljudi sporo uče i uče stoljećima jednostavne stvari. Ali očito je da u 21. vijeku će morati da nauče da žive jedni s drugima, bez obzira koliko su različiti. Jer ako ne nauče, ovaj svijet će, ne znam kako će izgledati. Tako da je svako od nas, vi na svom poslu, ja na svom, vjerovatno ćemo morati da doprinesemo tome. Tri pisma iz Sarajeva su jedna mala poruka u boci koja traži nekoga da je nađe. Kuda idete posle Toronta? Imate još stanica pre te čuvene beogradske? Sutra već koncert nakon ovoga, putujem u Vašington, imam jedan dan proba sa američkim muzičarima. Sviram tri pisma u Vašingtonu, pa se nakon toga vraćam u Evropu. Onda imamo u Evropi neke koncerte, onda u januaru sviram u Rusiji sa ruskim orkestrima. Sviram neki desetak koncerata po Rusiji, tri pisma sada. Ovaj snimak iz Toronta iće u emisiji koja se zove Magazin Srbija na vezi. Pozdravit ćete Beogradu koji stižete tek za mjesec i po dana. Evo, kažite im nešto. Gledat će vas u celom svetu i u Srbiji. Zdravo svima, ja sam Goran Bregović. Danas sam u Torontu, za mjesec i po dana prilike sviram u Beogradskoj areni sa simfonijskim orkestrom Radio Televizije Srbije. Dirigovat će Bojan Suđić, svirat ću tri pisma iz Sarajeva. Biće veselo, biće ludo. Ako ne poludi, taj nije normalan. Eto, čuli ste ekskluzivno iz Toronta. A kako zvuči pesma Svet autorke Marie Marie, kojom će nas Bojana Radovanović predstavljati na dečoj pesmi Eurovizije 25. novembra u Minsku? Čuli ste na samom početku emisije. A kako izgleda spot za pesmu i kako teku završne pripreme za takmičenje, govore autorka i izvođač ove pesme. Dobro nam došle, drage dame. Bolje vas našli. Bolje vas našli. Hvala, pozdrav svim našim ljudima. Tako je. A to pre svega odmah kažete, jel tako, jer očekujete i tekako podršku od njih što ćete sigurno dobiti, jer mislim da pre svega to zaslužujete. Zbog pesme, zbog izvođača, autora i tako dalje. Hvala. A onda zato što dolazite iz zemlje Srbije. Ja mislim da na prvom mestu treba da se podržavamo zato što smo Srbi i Srbije i oni su tamo negde u daljinama. Mislim da je to prvi razlog da treba da nas podrže. A onda, naravno, i to što je Bojana jedan izuzetan pevač i vokal, toliko je mlada, a uspela je da otpeva pesmu koja je zahtevna za velike i to dobre pevače. Bojana, šta ti kažeš? Da ti je bilo teško ili ti to tako svojski baš radiš kao da si svakog dana na sceni? Pa, pesma je dosta teška, ali ja imam i puno iskustva sa scene i stvarno pesmu obožavam. I kao da je pisana baš za mene, iako nije, ali baš mi je legla i stvarno mi se sviđa. Je li neko od tvojeg drugara bio u prilici, sestra, na primjer, starija, da te čuje, vidi? Da, da. I šta kažu? Kakve su njihove reakcije? Oni su svi oduševljeni. Stvarno, pružuju mi baš puno podrške. Naši gledalci će sad biti u prilici i da vide spot. I nama se to posebno dopada zato što je ovde i svojevrsna promocija Beograda, našeg glavnog grada Srbije. I to onako baš kako treba, pored tvog pevanja, muzike, je li tako? Tako je. Dobro, mi zna se šta očekujemo od vas. Da damo svoj maksimum i da pošaljemo jednu pravu poruku svetu, a to je da se čuvamo između sebe, da mir stalno je zaista u našim dušama ili da se trudimo da taj mir bude u našim dušama, da pomažemo starijima, da imamo jedan, da kažem, ljubavni odnos prema životu generalno. I to je ono što ta poruka inače može da bude i dosta onako nezahvalna u smislu teksta, u smislu priča, ali mislim da smo ovoga puta uspeli da to zaista na pravi način
kroz samu pesmu i spot predstavimo i poručimo. Počini nam se. Dakle, ono što vam predstoji praktično, a naša je želja, to je da osvojimo svet. Evo, gde ćete bolji način nego pesmom i opet dečijim osmehom, dečijim nastupom. Mi sa svetom idemo na Euroviziju, tako da ako svet može da stane u Evropu, onda smo mi pobedili, jel tako? Tako je, bravo. Bojana, ti si spremna, jel tako? Da, da, mislim, pripreme su u toku i šije se i haljina i radimo koreografiju s Ivanom i Leosnićem i već se spremamo i... I nedostaje samo da kažemo, ako imamo vremena još malo, da pozovemo sve naše građane, odnosno sve naše građane sveta, da glasaju od 23. do 25. novembra do samog, da kažem, početka festivala. Online mogu da glasaju svi, čak i Srbi iz čitavog sveta, na www.jsc.tv. Poštovani gledaci, ostaje samo da vam kažemo da ste gledali emisiju Magazin Srbije na vezi uživo na RTS Svetu sredom od 21 sat. Gledajte nas i u subotu na drugom programu RTS u 11.30 na YouTube kanalu kad god poželite, ali i na našoj novoj platformi RTS Planeta. Potražite Magazin Srbije na vezi. Doviđenja. A vama srećno. Svet, postoji jedan svet, tu živi ljubav, mir, radost i lepota, ako vidiš, tvoj je. Jedin